Od kako je otvoren pre nekoliko godina, muzički studio Buda u Pirotu pruža mogućnosti pirotskim muzičarima da snime obradu ili svoju pesmu. Muzički prvenac u ovom studiju snimila je i Piroćanka Milica Asković, gošća današnje Hronike. Milice, hvala na vremenu. Hvala i vama na pozivu. Da. Uvek si tu, poručuješ u svojoj prvoj pesmi, kako bi je ti opisala? Pa ova pesma je pre svega balada, određena sa puno emocija, sa puno ljubavi, i eto, na kraju se to i videlo u spotu. Da. Spot i pesma izašli su pre nekih desetak dana. Jel osluškuješ već prve reakcije? Pa da, već su krenule. To jest, čim je izašao spot te večeri, telefon mi se onako... Usio, što se kaže. Da, da. Jesu pozitivni komentari? Naravno, da. Naravno. Koliko ti to znači? Pa puno mi znači. Pre svega što sam ja rekla da je ova pesma, nazvala sam je tako reći ženskom himnom, i svaka drugarica mi pošalje poruku kao je super ti je pesma, ja oplačem, ja naježila sam se. I tako. Kakav je taj tekst koji kažeš da je ženska himna, o čemu se radi? Pa radi se o tome da sam naziv pesme kaže uvek si tu, a donekle kao da i nije tu taj muškarac koji se pojavljuje u pesmi i u spotu. Nažalost, ja mislim da se u 80% slučajeva brakovi sve više razilaze i da se žene u mojoj pesmi mogu pronaći. E, te žene, da kažem. Da. Kada si razmišljala, pretpostavljam da si i do sada razmišljala o tome da snimiš svoje, nešto svoje, da. Jesi baš zamišljala pesmu ovako kao što je ova sad? Kada je moj drug Andrija Stanulović prvi put poslao meni tekst, naime, čitava priča je krenula od njega. Od teksta, da? Od teksta, da. On mi je poslao poruku, Milice, ja tebi moram da napišem jednu pesmu, pa kako želiš. Ako hoćeš, snimi, uradi spot. I kada mi je poslao taj tekst, prva strofa, onako čitajući, sva sam se naježila i rasplakala. I rekla sam, evo i sad se ježim, rekla sam da je to pesma napisana baš onako kako sam ja zamišljala. Dakle, to je bio prvi korak, a kako je onda tekao taj proces rada u studiju? Pretpostavljam da je to tebi donekle bilo novo, s obzirom na to da si iz muzičke porodice i baviš se muzikom, pa možemo slobodno da kažemo, ceo život. Kako je izgledao taj studijski rad sa Nikolom Kitanovićem? On je zapravo radio muziku. Nikola Kitanović, ja kažem da nije bilo Nikole Kitanovića, ne bi muzika dočarala pesmu. Prvi put kad sam ušla u studio, nije mi bilo prijatno, moram da kažem, ali trebalo mi je malo duže vreme, pa otprilike mjesec, dva. Mi smo dosta vežbali, dosta se radilo, puno, ali na kraju mislim da se isplatilo. Da. Je li teško kada ostaneš samo u ta četiri zida gluve sobe doneti tu emociju koju imaš o sebi? Pa, znate kako, kada je dobar tekst, i kada imaš emociju i ljubav, mislim da prosto je uživanje da uradiš ono što voliš i da otpevaš onako kako treba. Sve, celu pesmu, dakle, cela pesma je i upotpunjena spotom. Kako je to bilo raditi sada, snimati spot? Snimali ste na nekoliko lokacija u gradu. Evo, ja moram da se zahvalim hotelu Ana Lux, koji dali su nam prelep apartman i prelepu banket salu. Zahvaljujem se kafani Trojka. I na kraju smo radili završni deo spota na jezeru, Smilovskom jezeru u Dimitrovgradu. Moram da se zahvalim takođe i Žikici Jaskoviću, koji je svojim plesom upotpunio spot i osmislio zajedno sa mnom scenariju i režiju. Takođe bih se i zahvalila prijatelju Vladimiru Georgijevu, koji je bio model u tom spotu. Da izdvojim isto i Stefana Ćirića, da ne zaboravim, koji je svojim okom zapazio sve one kadrove i usnimio,
i uradio to fantastično. Da. I kako je to bilo iskustvo za tebe? Sve to izgleda lepo, ali dosta truda i rada. Uzbudljivo, dosta truda i rada. Na 3 dana se je snimao spot i unervozila sam se jer je padala kiša. Ujutru pada kiša, znam već da treba da snimam spot. I onda sam rekla, toliko dugo sam čekala, pesma je već bila završena januara meseca. I ajde, čekam lepo vreme, pa nikako da dođe to lepo vreme i kad je došlo, onda kiša tog dana. I ali ste uspjeli sve, uhvatili ste onaj dobar. Mene zove Stefan Ćirić, snimatelj, kaže Milice, pada kiša, rekao neka pada šta hoće, neka i grom udari, mora da... Danas snimamo, jel tako, da. Yes. Nestrpljiva si bila da izađe prva pesma. Jesam, mnogo. Dugo se vremena radilo, skoro godinu dana. Pre spota mi je rekao Nikola, ajde Milica, kad će više, ajde brzo, više, ne mogu da čekam. Rekao, doći će vreme i taj trenutak kada će da se sve kockice poklope i da to ispadne na kraju onako kako sam ja želela. Da. I ti trenuci i ti dani su upravo sada i dani koji slede i evo za kraj možemo i da pogledamo spot, uvek si tu, jel tako? Da, naravno. Da, hvala ti mnogo na ovom gostovanju. Hvala i vama. A mi gledamo spot, uvek si tu, Milica Asković. Čekaš na nož i moju žrtvu svaku odbiješ. Stresi godine s ramena da ne poklekneš. Teret je tuge, nesnosan i gru. Rastanci nisu za dvoje skrojeni. Ostavljam odškrinuta vrata, ako poželi. Praznih ruku ja se držim bolje nego pre. Bez puno reći spremam ti za put. Kofer taj što tajnu prikriva. Uvek dobra samo tebi, sebi nikada.